Dobar dan. Danas ću da predostavim japanske sportske vesti. To je best o futbalu. Pre neki dan je bio best da futbalski igrac superstar iz Španije Andres Iniesta je produžio ugovor za još 2 godine sa japanski tim iz Kobe. Visel Kobe. I u stvari, ja ne znam dobro futbal, ali znam da Iniesta je baš superstar, da je legenda u futbalu, u svet. A on je dugo igrao za reprezentacija Španije i da je 16 godina igrao za Barcelona i pre 3 godine je došao u japanska liga i svi su jako iznenađeni i isto pa srećni zbog toga. I on, Iniesta, sad ima 37 godina i zato što produžio je ugovor u Japan, to znači da će da završi njegova karijera u Japan. I pročitao sam da je rekao da hoće još da sarađuje sa Japan. I isto, on je rekao da Japan je druga domovina za njega. Druga domovina. Da je njegova porodica isto jako boli. Grad Kobe. Ja isto sam srećan zbog toga, zato što sam Japanac. Inače, futbal ima veliku istoriju u Evropa i u Srbiji, ovdje isto. Ali u Japan je tek napravljena liga, profesionalna liga u 1992 godine. Znači, samo oko pre 30 godina. I to znači da nema tako druga istorija u Japan. I isto, možda kvalitet igre i igrač nije tako posebno kao evropski, možda. Ali mislim da sad kvalitet je bolji, mnogo bolji nego pre. Zato što svetski superstar kao Pixi, Stojković ili Iniesta dođu u Japan i uče japanski igrač. I nadam se da ćete da se interesuje za japanski futbal isto. Ćao, vidimo se sutra.